ako čuvate neke od ovih namirnica u vašem frižideru, rizikujete da se otrujete, a sa druge strane da smanjite hranljive vrednosti te namirnice i samim tim ne iskoristite ono zbog čega bi uopšte i jelite tu namirnicu. Zato ostanite do kraja i saznajte šta može biti štetno po vaše zdravlje i kako da to prevenirate. Ajmo da krenemo od krompira. Interesantno je da kada se krompir čuva na niskim temperaturama oko 4 stepena, deo skroba se pretvara u šećere. Onda, nakon toga, ako uglavnom što mi ovde radimo, ili pržimo ili pečemo taj krompir, zbog te sada visoke temperature i ovih formulacija šećera, dolazi do potencijalnog formiranja akrilamida, koji je jako hemijsko jedinjenje sa potencijalno visokim mogućnostima i označen je, da kažem, da može da izazove rak, kancer, i da napada nerve i jetru. Ono što je jako važno, da krompir čuvate u ovim prozračnim prostorijama, gde je tamno, gde je prohladno, nikako pored luka jer se međusobno kvare. Interesantna je sad činjenica da vi možete faktički da malo vratite krompiru taj neki balans ako ga nakon nekog hlađenja stavite na sobnu temperaturu, jer onda taj šećer može polagano koliko toliko da se vrati na neki prvobitni nivo. Ono što je takođe važno jeste da zavisi sve ovo što pričam od sorte krompira. Zato znajte gde uzimate, koji uzimate krompir, jer neki imaju manji potencijal za akrilamid. Sad, pomenuh luk, znači u frižideru je veoma visoka vlažnost, a luk voli nisku vlažnost. Ono što je interesantno jeste da velika vlažnost razmekšava luk i samim tim plesni mogu da se stvore. Takođe, menja se struktura luka, on menja i ukus i onu teksturu. A ako se pojavi crna, onako kao neka crna mesta, plesan neka, to može biti i aflatoksin, koji je, isto označen kao potencijal ili ti već i materija koja može biti kancerogena. Sad, kako ga čuvati? Kao što rekoh, može to biti i neka mreža, može biti posuda koja je samo otvorena i dozvoljava cirkulisanje vazduha, zato što je to jako važno za njega, a sa druge strane da je to hladno i tamno mesto i, ko što rekao smo, da nije pored krompira, jer zajedno brže trule. S druge strane, ako presečete luk pa vam ostane deo, brzo ga iskoristite nakon toga. Sad, idemo dalje. Kafa, nama ovde omiljeno piće, jako upija miris i to već verovatno znate. Sad, frižider je pun raznoraznih mirisa. I onda samim tim kafa, znači ako nije dobro zatvorena, na primjer, gubite mirise svoje prirodne, a sa druge strane svoju čistoću. Jer hladna temperatura često izaziva kondenzaciju, to ste sigurno videli, unutar nekih pakovanja. Sad, taj višak vlage može pokrenuti kod kafe starenje zrna, samim tim kvarenje onih ulja unutar tog zrna i razvitak nekih plesni, a sa druge strane ona postaje gorka. Ono što je jako važno, da ako ulja u zrnu kafe postanu jako čvrsta na hladnoći, pri mlevenju se ona onda ne izvlače, da tako kažem, kako bi trebalo. I onda se gubi aroma, onaj jak ukus i uopšte više nije to. Znači, hermetički zatvorena, neprozirna posuda, sobna temperatura i ako baš morate da čuvate neko duže vreme, čak neki kažu da je u zamrzivaču stave kafu, ali samo je jednom, onda posle možete odmrznuti i to je to. Pomenu smo luk, ali evo sad pričamo i o belom luku. Frižider je loše mesto za beli luk. Iz kog razloga? Zato što hladno i vlažno okruženje može pokrenuti, kao što rekoh, razvoj plesni. A klijanje dolazi kao proces kada je toplo. Posle nekoliko dana u frižideru, beli luk više nema ni snagu, ni miris kakav je imao. Hladni uslovi dosta smanjuju nego tu svu dobru stranu, da kažem, luka. Jer razne studije su pokazale da se smanjuje i gubi značajan deo
alicinina, koji je taj jedan od glavnih sastojaka koji upravo daje luku antibakterijsko i antimikrobno delovanje. I to već u roku od nekih 10 dana. Znači, čuvate ga na suvom, tamnom mestu, bitno isto da je prozračno. Sad, jedan luk zavisnosti od faktora, ali može sigurno izdržati nekih do 6 meseci. Ali kada ga, onako, sparčamo, bitno je da u roku od par dana već iskoristimo sve to, jer kako prolazi vreme, smanjuje se njegova snaga, a jako nam je važan za imunitet, creva, krvne sudove itd. Jedno od omiljenih voća ovde kod nas, a to su banane, jer, znate, banane su sunčane, da tako kažem, tropske biljke, one jednostavno su navikle na izuzetno toplo vreme. Sad, u frižideru se dešava da ćelijske membrane pucaju i enzimi kreću da onako cure i samim tim plod se uništava nekako iznutra. Jer interesantna je jedna od informacija, to je da banane mogu da izgube preko 80% vitamina C u roku od nekoliko dana ako se čuvaju na hladnom. I sad, dešava se onaj fenomen one crne korice i sad, uglavnom, ljudi to estetski malo kao suština je da samim tim bakterije mogu da krenu da se razmnožavaju, zato što i ta kora kreće da puca, kao što rekao smo, a sa druge strane, enzimi se razgrađuju i onda se gube sve hranljive materije. Znači, banane se čuvaju isključivo na sobnoj temperaturi od nekih 13 do 20 stepeni, ravna površina, nikako u papirnoj kesi, a dobro je i da se ponekad razdvoje da bi moglo da cirkuliše vazduh pored njih, jel te? A ako hoćemo da usporimo ono zrenje, odvojimo ih sve i onda one peteljke obmotamo folijom, jel te? Otkinemo onu peteljku pa obmotamo folijom. Kada su potpuno zrele banane, vi ih možete, ali samo kratko držati u frižideru. Znači, kad već pocrne, pa ako hoćete tad da ih konzumirate, to je sad već na vama. Idemo dalje. Sve, znači, ove sad, da kažem, tropske biljke, kao što sam pomenuo sad banane, znači onda dinja, mango, ne znam, breskva, ananas, kiwi, papaja, kruška, znači, one su isključivo i samo adaptirane na sobnu temperaturu. Znači, sa njima nemojte da eksperimentišete. Sad, paradajz je isto ovde jako popularna, jel te, biljka kod nas i frižider nekako kasi, da tako kažem, i ukus i miris paradajza. Istraživanja pokazuju da ako ga ostavimo tu negde, ispod 12 stepeni, na primjer, paradajz smanjuje sintezu tih aromatičnih jedinjenja, jel te, koje kasnije ne mogu ponovo da se aktiviraju kada ga iznesemo iz frižidera. Znači, nema onaj moment kao što sam pomenuo za krompir. Sad, takođe utičemo i na enzime paradajza i na njegovu, da kažem, životnu energiju kako utiče na nas. Zato što hladnoća stvara unutar paradajza tu unutrašnju dehidrataciju i pucanje ćelijskih membrana. Znači, tekstura odmah kreće da se menja i postaje vodenasta, gnjecava i više jednostavno to nije to. Ali jedan jako važan antioksidant pod nazivom likopen se takođe smanjuje drastično kada čuvamo u frižideru paradajz. Zato ga čuvajte na sobnoj temperaturi, jer taj likopen je izuzetno koristan i samim tim kada se smanjuje ta dostupnost likopena, onda dolazi do razgradnje, kao što rekoh, enzima koji ga apsorbuju i onda ništa nismo uradili. Tako da, uvek, znači, kada ga čuvate, stabiljku okrenite naniže, znači da bude neka indirektna svetlost, jer je bitno da stane taj njegov metabolizam, da on prestane da zrije, jel te? I sklonite ga, znači, od jabuka, od banana, nemojte jedno baš pored drugog. U principu, jedna od namirnica za koju sam se iznenadio što sam kod par ljudi video uopšte da to rade, ali rade ljudi, jeste da med stavljaju u frižider. Jer ovako, med je jedna od najdugovečnijih, najsavršenijih prirodnih namirnica. Znači,
Sigurno ste možda čuli da su arheolozi pronašli med od par hiljada godina u egipatskim grobnicama, koji je još uvek jestiv. Znači, tamo je mogo da preživi, ali u frižideru utičemo negativno na med zato što gubi strukturu. Prave se kristali, postaje onako zrnast. To nije, kako da kažem, nužno štetno, ali otežava upotrebu, ali ono što je više štetno jeste kondenzacija. Jer svaki put kad otvorite frižider, uvek ulazi malo vlaga. Znači, onda otvorite teglu, pa i u nju uđe malo vlaga. Vlaga sama po sebi kreće i može da pokrene rast mikroba, neku vrstu fermentacije, a tada se gubi ona suština meda, a to je ta njegova antibakterijska snaga. Zato je jako važno da tokom tog dugog, da kažem, čuvanja, otvaranja, zatvaranja, ti enzimi kreću u medu da slabe. I njegov, sav taj pozitivan efekt. Za med je najbolje da se čuva na nekoj sobnoj temperaturi, tu negdje između 20-24, da je hermetički zatvoren na tamnom mestu. Ako napravi neke male kristale, jer i to je normalna pojava, možete slobodno da ga uronite u posudu sa toplom vodom. Ne znači vruća voda, i da lagano mešate, tada se ne gube hranjivi sastojci i vraćate ga u njegovu prvobitnu formu. Imamo zatim avokado. Interesantan je zato što je jako dobar izvor olejinske kiseline, zatim omega-9, i one su potencijalno jako osetljive na oksidaciju. Znači, hladan prostor povećava taj proces i masti se razlažu i samim tim se stvaraju, slobodni radikali. Interesantno je da u hladnim uslovima, znači ta antioksidativna aktivnost i sve to nutritivno što avokado ima u sebi jako dobro, opada neverovatnom brzinom. Jer avokado je pun tih zdravih masti, životne energije, ali dok ga ne ohladite. Hladnoća razbija te masti, stvara oksidaciju i, ko što rekao, slobodne radikale, i onda taj enzim pod nazivom polifenol oksidaza uzrokuje ono tamnjenje. Verovatno ste to videli kad ga ostavite malo, on postaje, da tako kažem, jako brzo crn. Sad, kad ga stavite na hladno, on pa tek postane hiperaktivan i onda on razara te ćelijske membrane iznutra. Znači, sigurno ste onda primetili da on postaje onako kao puteras nekako, kao neka marmelada, masnoće i vlakna se izdvajaju i gubi se, da kažem, njegova prvobitna funkcija, tekstura i energija koju bi, naše telo iskoristilo. Znači, čuvamo na sobnoj temperaturi, može, znači, da ide u papirnu vreću, a ako je mnogo zelen, možete da ga stavite pored banane. Zašto? Zato što etilen koji otpušta banana ubrzava zrenje. Ako ga, znači, ipak hladite, to je bukvalno ono kad je neophodno i očekujte da ste, znači, izgubili na kvalitetu te namirnice. Dosta ljudi i ovo radi, što je meni isto čudno, ali dobro. Hleb. Interesantno je da hleb, kada se drži u frižideru, postaje onako tvrd, suv, nekako bez ukusa. Znači, šta se dešava? Imamo proces gde se skrob menja u sastavu hleba i onda hleb gubi vlagu. Bukvalno nekako stari, da tako kažem, jer molekuli skroba se ponovo reorganizuju i kristališu. Izbacuju vlagu i imamo rezultat tvrd hleb. Sad, ono što je bitno jeste da hladnoća utiče na starenje hleba. Jer sigurno se sećate, pre su se nekako čuvali uvek u papirnoj kesi ili u nekoj kutiji koja ima ventilaciju. Možda pamtite one stare drvene što su se otvarale, gde ipak struji koliko toliko vazduh, malo, ali to je to. Znači, ako baš hoćete da čuvate hleb, onda je bolja opcija zamrzivač. Jer kada se zamrzne, hleb zadržava teksturu, ali kad ga izvadite, mnogo je bolje da ga stavite direktno, na primjer, u toster, ali je jako važno da ga ne prepečete, jer
i to potencijalno ima loše benefite po zdravlje, već samo malo da se odmrzne i to je to. Znači, nemojte da, onako, kako da kažem, ostavljate njega otvorenog, zato što izvlači onda on vlagu iz druge hrane kojoj treba vlaga, da tako kažem. Bitno je da, pored svega ovoga, nikada u frižideru, zavisno sad od namirnica, da nikada u frižideru ne držite stvari otvorene. Zašto? Zato što, da kažem, bilo da su to bakterije, neki mikroorganizmi ili nešto prirodno što ima ta namirnica, mogu da pređu na neku drugu. I onda, ako smo, kao i u vezi hleba, ostavili nešto što privlači vlagu, a ne nečemu treba vlaga da bi moglo da, jel te, budu u dobrom stanju, onda pravimo darmar. Znači, mnogo je važno da sve ostatke zatvorimo od hrane, bilo kakve, u frižideru, da ništa ne bude kao u tanjiru ili u šerpici i to je to. Znači, takođe, proces koji jako utiče na jel te, zdravlje svih namirnica unutra, jeste ono da nešto pojedemo i vratimo tamo. Znači, čim smo uronili kašiku sa našim ispljuvkom, da tako kažem, mi smo već pokrenuli proces kvarenja i, znači, samim tim što je to na hladnom, ništa mi nismo tu napravili neku, ponovo će to da se razlože i da krene da se kvari. Isto kao za hranu, isto važi i za piće, jer ponekad neko popije iz tetrapaka ili iz flaše i vrati u frižider, isto, što je ne higijenski prema drugima, ali sa druge strane, virusi, bakterije i sve ostalo u tim temperaturama mogu da prežive i kvare sve to. Znači, kad se sve sabere i oduzme, naše telo, znajte, je i kao hrana. Voli ravnotežu, toplinu, pripadnost i samim tim moramo da znamo gde šta ide i šta sa tim radimo. Ako radimo nešto na loš, neprirodan način, menjamo energiju, menjamo funkciju i dobijamo onda loš produkt. Isto važi kao i za nas. Zato kada sledeći put samo trpate onako sve u frižider, stanite malo, razmislite. Znači, hrana nije samo kalorija, to je energija, emocija, prenos informacija koje unosimo u sebe. Nije ni čudo, kao ono što pričaju ljudi, da hrana koju jedete sa svog tu terena oko vas ima totalno drugačiji uticaj na vaše telo, ali o tome će biti neki drugi video, nego, na primjer, neka hrana ko zna odakle, koja putovala ko zna koliko, prskana, ko zna čime je ostalo. Znači, ako želite da vaše telo ostane zdravo i da vi budete produktivni i uspešni, počnite od toga kako čuvate i skladištite namirnice koje jedete. Veliki pozdrav od mene i znajte da je znanje moć, a samim tim zdravlje dolazi kao sloboda. Veliki pozdrav i vidimo se.